Šef, jeste vi za kaficu? Škartire se, radim. Jo, pa šta vam je danas? O, dobar dan, druži Ciganoviću. Jeste za kaficu? Ne, hvala, molim. Radiš, Majkoviću, radiš. Crkavam. Da. Verovatno ovaj konkurs, a? Mnogo smo zabrljali, Ciganoviću, mnogo. Da. A i ovaj konkurs, za jedno radno mesto javi se 60 kandidata. 60, kažeš? Za fizikalca 40, a za administrativca 62. A šta kažeš, bogati, je li moguće, a? I to nijedan ne valja. Baš nijedan, a? Upravnik kocijaž daje. Ovo sve pola matorov, iz Raubonu. I mladi nemaju pojma. A hoće da ovde uče. A dok oni ne uče, nama će rogovi da porastu. Ne zna prosto čovjek koga da primi. Vidim ja to, a možda znam nekoga. Je li ovo, a? Vidi. Je li to? Ne, ma to je za fizikalce. Administrativci su to. Mislim da pomognem ako mogu. Evo. Majkoviću. Mala, tutanj. Slušaj, Majkoviću, ova pod brojem 42, mislim da bi odgovarala. Lično je poznaješ? Ceo slučaj znam. Kakav slučaj, socijalni? Pa socijalni, da bome 7 godina ne može da dođe do posla. Majka, dvoje dece, razumeš? Doduše, obe ćerke su se udale, ali trebalo je sve to podići. Aha, i ti to misliš da je to dobro? A dobro, mislim sad, kako da ti kažem, živci je pomalo napuštaju, ali nije ni čudo. Stalno između 4 zida godine pritisne, ja. Koliko godina? 49. Od prilike, mislim, klimaks je napao pre vremena, a nabila i kompleks još u gimnaziji, znaš, kad je ponavljala 3. razred. A pa to je više psihološki slučaj. More patološki slučaj, kad ti kažem, ja to kažem, postala je, kako ti kažem, histerična, deve se, govori svašta i to pred zetom, razumeš? Čerka samo što se porodila, ne pita u usta šta će da tresne, razumeš, i stalno preti. Šta preti? Preti da će da ode od kuće, da će da skoči kroz prozor. Mislim da joj više treba motka nego posao. Pa motka, da bome, motka i to govnjima, da izviniš. Pa udri, dok se ne dozove u pameti ne smiri. Ili je to čudo od žene udato, molim ti? Jeste. Za mene. Ujebote Bog.